Čo dobar dan, dugo na polje. Rada Manojlović rešila je da javno istupi povodom skandala između Ane Nikolić i Milice Pavlović. Naime, Milica Pavlović je odlučila da tuži Anu zbog toga što je njenu pesmu pevala na nastupima sa izmenjenim tekstom i najavljivala je kao svoju, kao i zbog toga što misli da je Nikolićeva umešana u to što je procurela demo verzija numere. A nedavno je osudila kolege koje ćute i ne izjašnjavaju se o ovoj situaciji. Ovom prilikom oglasila se pevačica Rada Manojlović. Ovo je zaista nebulozna tema za bilo kakav komentar, ali radi promocije tih pesama da ispoštujemo priču ako insistirate da bilo šta pričam. Ništa to nije novo, meni je čak otet ceo album Brad Pitt, pa nisam cvilala ni privlačila pažnju, glumatala niti lajala na kolegije, kao što to Milica radi. Sramota, rekla je Rada. Gde ste noćne kraljice? Milice, Milice, možda bi dobila podršku da pre samo godinu dana nisi istu tu Radu Manojlović ponizila, rekavši da bi njoj najradije pomogla da se stilizuje i obuče. Ali ona bi mi, na primjer, bila izazov da jedan editorial ne mora da bude u ruže kombinaciji, ali da, na primjer, imamo nešto iz ružeja, nešto ovako, da stilizujem. To bih prihvatila. Evo, otvoreni poziv za Radu, ako joj nekada bude trebao stilista za neki modni editorijal ili za njene potrebe, promo aktivnosti, fotografija, nekog nastupa, ja bih volela. Kupio je moje srce povoljno, al prodao me jednom, to je dovoljno. Mediji su stigli i do Katarine Živković, koja je kao i uvek bila iskrena i rekla svoje mišljenje na ovu temu. Mene zanima šta je ona očekivala s obzirom da se sama nije oglašavala do Amidže, nije se branila, zašto bi je neko drugi branio, a dok ona mudro ćuti. Tako da ne vidim razlog zašto je otpratila mene, otpratila Andranu Čekić, Radu Manojlović, Milicu Todorović i neke moje koleginice, jer znate kako ide ona stara poslovica, ne brani se kuća kad se zakuca na vrata, već se kuća brani na obodu naselja ili granice. Tako da, eto, to bila neka moja poruka njoj. Što se tiče ko je u pravu ili ne, mislim da je to svima jasno. Znate kako, da je to njoj zaista smetalo, mogla je da se oglasi u tom momentu. Međutim, ona to nije uradila, želela je podršku svojih kolega. Postoji pravo, naše pravo, da ako se naša pesma bez našeg pristanka objavi na nekom drugom YouTube kanalu, mi to možemo da tužimo i ta pesma, naravno ako to nama smeta, i ta pesma bude skinuta u roku od sat vremena, eventualno jednog ili dva dana. Tako da nije to ništa strašno, nije to ništa veliko, sve to može da se reši. I ono što bih također želela da dodam, kada sam ja imala problem sa jednom budalom koja je vređala ne samo mene, već našu profesiju, meni ona nije javno podržala, šta više, nije mi poruku pustila u inboxu, tako da ako očekujete podršku vaših kolega, i vi morate biti nečija podrška. Sad bi pisao na sve, baš je pukao, zar ne?